Beograde, dobro jutro. Ko je imao sreće da se jutro probudi u Beogradu, može smatrati da je za danas dovoljno postigao u životu. Stari Beograd krenuo je u novi, novi u stari, kao i svakog jutra. Mostovi su puni automobila i jedni i drugi misle da je bolje na drugoj strani. Kad utvrde da nije, vratit će se tamo odakle su pošli. Vreme za slatko i vodu, koji se još uvek služe samo u nerazvijenim i za ostalim delovima grada. Jedna zgrada u Kondinoj ulici liči na mašinu za pranje rublja. U nju su sinoć ušla prljava deca. Očekujemo da se jutro spojave čista. Na krovove Beograda sletela su nova jata televizijskih antena. One kljucaju nevidljive televizijske talase i nose crno-bela i šarena jaja. Neko je jutros srećan, presrećan, jer je našao mesto za parkiranje. Neko drugi je tužan i žalostan, jer mu se rodilo žensko dete. Sve vam u braku i kući škripi, ali biste mogli da podmažete bar vrata. Kad čujemo ta vrata, imamo utisak da se radi o braku strave i užasa. Čuli smo da novo Beograđani iz Milošte zovu četiri svoja solitera, četiri idiota. Gledamo odavde i ne možemo da pogodimo koji su. Svi su nam sumnjivi. Nemojte biti sebični. Udelite malo svojih žena i muževa onima koji ih nemaju. Nije teško biti toliko nesrećan da bi čovjek počeo da pije. Ljude treba odvikavati od nesreće, a ne od alkohola. Nesreća je veći porok. Ima mnogo rasparenih ljudi i mnogo neparnih kombinacija. To je česta životna priča. Ili ste sami, ili ste suvišni. Deco, ako vam je otac došao jutros umjesto sinoć, evo vam razbrajalice kojom ćete ga malo razonoditi. Eci, peci, pec, ja sam mali zec, ti si mala propalica, eci, peci, pec. Autobus i jata, pre nego što prebace putnike u avione, naprave jedan krug ispred crkve Svetog Marka, za svaki slučaj. Neko je sinoć na Zvezdari ostavio otvorena vrata, a neko u Surčinu nije zatvorio prozor i napravila se promaja. Autobusi samousluge jure jutro s gradom i skupljaju jučerašnje kusure. Šta li rade oni naši u zoološkom vrtu? Možda misle kako smo mi uspeli u životu, a kako su oni ostali tamo gde su i bili. Žene koje su se dobro udale, jutro idu kolima na posao. Voze ih muževi koji su se loše oženili. Oni koji nemaju ni škole ni kvalifikacija, prvi se ujutro bude i žure da zauzmu kakve takve položaje. Kancelarije se polako pune, otvaraju se fioke i rolo ormani, podmazuju zumbe, popravljaju gajtani od rešoa. Kad proradi ona ljuta administracija, imat će privreda da se puši. Neko jutro sedi na klupi u Pionirskom parku, nema šta drugo da radi, pa misli i ono što ga se ne tiče.
Danas će profesori ponovo krišom pušiti zetu, da ih ne primete učenici koji puše kentu. Uniformisani čobani gradskog saobraćenog preduzeća isterali su stada automobila na beogradske trgove. U nekim beogradskim ulicama bit će posečeno staro drveće. Na njihova mesta posadit će lepe, mlade milicionare. Jutros budale pretiču idiote, jer ispred idiota nekim kretenima ne rade stop svetla. Život prolazi, a mi ne znamo šta bismo sa njim. Mrzi nas ili ne umemo da živimo. Najradije bismo ga ustupili nekom drugom i uživali gledajući kako je lep naš život kad ga drugi žive. Danas će u Palati pravde biti podeljena izvesna količina pravde. Ko u tome oskudeva, mogao bi da požuri. Mnogi beogradski pogoni rade na burek. Nekoliko hiljada kurira krenulo je da obezbedi tih nekoliko kritičnih tona bureka. Vruć burek izaziva vedra raspoloženja, pa će beogradska privreda uz viceve i podrigivanje zabeležiti novi skok. Juče je konjarnikom protrčalo malo, čisto i rumeno prase. Pobeglo je sa nečije trpeze u posljednjem trenutku. San svakog praseta je da umre kao svinja. Vreme je da se kiseli kupus. Mnogi Beograđani se time bave ovih dana. Međutim, u Beogradu je danas lakše naći kupus nego kamen. Neke inadžije i raspikuće stavljaju televizore preko kupusa. Ako od majke više nemate nikakve koristi, zakunite se u nju pa slažite. Noćas je neko na Slaviji izgubio novčanik. Rano jutros neko drugi ga je našao, otvorio i sa ogorčenjem pljunuo u njega. Bio je prazan. Neko ima tu sreću da izgubi prazan novčanik, a neko nesreću da baš takav novčanik nađe. Da nema Boga u nekim zemljama na zapadu, mnoga naša deca ne bi vidjela svoje roditelje za novogodišnji praznik. Jedna Jelena iz Pete Beogradske najzad je našla dečka. Pitala ga je ko si ti, a on joj je lepo rekao, ja sam tvoj dečko. Mlade vaspitačice u beogradskim obdaništima pričat će deci i ovog jutra bajke. To su setne priče o tome šta se stalno dešava princezama, a nikad vaspitačicama. Dečaci su čitavo prvo polugodište uzalud zviždali pod prozorima devojčica. One se nisu odazivale, morale su da uče. Počeo je zimski raspust, sa devojčice uzalud dozivaju one iste dečake. Pravi dečaci uče samo za vreme zimskog i letnjeg raspusta. Ako vam je majka sama, snimite ploču, a ona neka kupi tranzistor. Mnogi sinovi se samo tako dopisuju sa svojim majkama preko radio talasa. Ti si, mila majko, na Voždovcu sama, a ja gorko plačem na Terazijama. Preduzete su mere za ozdravljenje jedne radne organizacije. Uklonjen je šofer koji je mnogo znao. Neko je jutros obuvao cipele drškom kašike za supu, pa se odjednom setio. Otkad nije pojeo ništa kuvano i toplo. U zamagljene oči navrla su mu sećanja na majku, detinjstvo, na one žute i tople supe, na one tanke, guste i slatke rezance, na svečanu zvonjavu kašika u dubokim i punim tanjirima. Rasplakao se naš sugrađanin u polumraku antrea i nekoliko vrelih suza
kanulo je u davno ohlađenu i zaboravljenu kašiku. Deco, tata vam je na preferansu, mama na festu, večera u frižideru, a šerif McLeod na prvom programu. Dva dana nećete raditi i mogli biste na tenane da vaspitavate svoju decu. Ima roditelja koji to rade samo kad su u gostima ili kad imaju goste. Juče je na jednom zboru radnih ljudi izbačena parola: ne spuštajte ruke, ima još da se glasa. Ko nema u glavi, ima u nogama. Ko nema u nogama, ima u banci. Ko nema u banci, ima nešto u Grockoj. Ko nema ni u Grockoj, naći će mu se nešto u Mokraći. Niko baš nije da nema nigde i ništa. Na beogradskim trgovima postrojili se automobili kao za smotru. Uniformisano lice staje ispred stroja i viče: pomoz smog, junaci! Automobili uglas odgovaraju: smog ti pomogao! I tako dalje u tom smislu. Ubio te smog, smog je spor ali dostižan, to nas smog kažnjava, vidjet ćeš ti svoga smoga, smožju ti majku, smog te molovo, budi smog s nama. Ko nema para da živi noću, evo mu dana da životari. Vi mislite da život muči vas, a mi imamo utisak da vi mučite, gnjavite i ponižavate život. Neki napredni drugovi unapredili su svoje supruge u visoko zvanje drugarice. Kad im zatrebaju žene, uzimaju tuđe. Danas će neki drugovi otići na Kosmaj da obiđu pčele, a neki drugi u Čortanovce ili Slankamen da nahrane komarce. Neka su nam lekari živi i zdravi, da nije njih, mnogi od nas ne bi imali pred kim da se skinu, niti bi imao ko da nas pipne. Negde smo pročitali oglas: penzionisani oficir daje privatne časove iz vladanja. Bolje nam je bilo dok smo sami bili deca, nego sad kad imamo decu. Deca su bezobrazna i nezahvalna. Čuvajte svoje zdravlje negde na nekom tajnom mestu, daleko, daleko od posla i porodice. Subota je dan kad se kupaju muževi koji vole svoje žene. Ko se kupa i preko nedelje, obratite pažnju. U pešačkom prolazu na Zelenom vencu radi bublja pijaca. Buve se prodaju u ambalaži od Texas platna. Tata mu puca od zdravlja, elegancije i uspeha, mama mu je također divna, progresivna i aktivna, njemu nije bilo teško da postane narkoman. Jednom prijatelju popustili su i vid i sluh i nervi. Pitao je lekara da nije krematorijum. Ne, još nije krematorijum, za sada je još uvijek samo klimakterijum. Za izdajice, tužibabe i cinkaroše u beogradskim školama uvodi se novo priznanje Vukovac, po imenu onog Vuka koji je prema narodnoj pesmi izdao na Kosovu. Jaki i zdravi ljudi se takmiče, a stari i nemoćni im sude. Iznervira vas žena, pa pravite gluposti i greške u saobraćaju, onda naiđete na milicionara, koga je također iznervirala žena, i on vam oduzme vozačku dozvolu. Ko ne zna šta mu je, neka pogleda gde mu je, pa ako ga ne nađe, to mu je. Beograd nema dovoljno zanatlija. Kada smo zacrtavali budućnost, zamišljali smo je bez kvarova. Školovanje je na početku obavezno, zatim je nešto malo usmereno, da bi na kraju bilo sasvim neizvesno.
Slušali smo jednu ženu kako kune taksistu. Da Bog da ti strujomer radio kao taksimetar. Jedan drugi je više ljubavnik nego muž svoje žene. Dolazi retko, iznenada i uvek žuri. Nismo više toliko siromašni da bismo zdravlje proglašavali najvećim bogatstvom. Neka sada malo drugi budu zdravi, gladni i željni svega. Isparava prokisla lipa na tašmajdanu, u krošnji lipe vrapci kao u sauni. Ispod lipe drema taksista i sanja putnika koji je zakasnio na avion za Bagdad. Kupite kućnoj pomoćnici klavir, da ne može tek tako da se pokupi i zbriše. Da li je na novoj zgradi železničke stanice u Prokopu predviđen prozor na kome će u šlafroku stajati ondulirana supruga šefa stanice? Nema razloga da se ta lepa tradicija ne održi. Juče je jedan roditelj zavapio na roditeljskom sastanku. Dajte mi dobro dete, pa ćete vidjeti kakav sam ja otac. Vraćaju se u modu ženske čarape sa šavom, zato što mnogi muškarci nisu umeli da se orijentišu. Sada idite za šavom i nećete zalutati. Zašto se košnice ne nacionalizuju? Privatnim zanatijama dozvoljeno je najviše 5 radnika, a neki pčelari zapošljavaju po nekoliko stotina hiljada pčela koje kradu polen gde stignu. Svakog jutra prvi trolejbusi pokupe 20 baba i čiča u ulici Vojislava Ilića. Oni idu na posao po mraku, kad ih niko ne vidi, da ne brukaju svoju decu i našu socijalnu politiku. I danas će se voditi neravnopravna borba između golorukog naroda i naoružanih kasapa. Zašto neki očevi po svaku cenu hoće mušku decu? Zar im nije dovoljan njihov primjer? Nema života na mjesecu, nema na Marsu, onolika Venera pa i na njoj pustoš. A na Voždovcu kukuriće petao, pozno jesenje cveće otvorilo oči, probuđena deca plaču, neko izašao u dvorište i čisti cipele, neko se negde zakašljao. Kad biste pričali nekom u vasioni, ne bi vam verovao. Na Voždovcu ima života, lepog, malog, skromnog, ali pravog. Čuvajte se na pešačkim prelazima. Ima vozača kojima je dojadio život, samo još ne znaju čiji. Drugarice, vidjeli smo mnoge muške psihijatre. Nemamo utisak da bi mogli da vam pomognu. Bolničari izgledaju mnogo ubedljivije. Tucite svoju decu čim primetite da počinju da liče na vas. Niko nema više od jednog života, ali ima mnogo onih koji pored svog života troše i nekoliko tuđih. Dok mi dremamo i zevamo, naše majke, sestre i žene vezu, pletu i štrikaju našu dokolicu. Šta ćete danas za ručak? Mi vam predlažemo da prvo stavite vodu da ključa, pa onda potražite nešto što bi se moglo baciti u ključalu vodu. Ako baš ništa ne nađete, ta vam voda neće propasti. Takozvani ženski poslovi su takvi da se uz njih uvek može i misliti na nekoga, i brinuti o nekome, i žaliti za nekim. Za ljubav su zgodni malo vremena, nezgodna mesta, teskoba, brzina, niz otežavajućih okolnosti. Tada je ljubav lepa, samo tada cveta. Što je više vremena i prostora i raznih drugih pogodnosti, ljubav gubi draž. Nigde se tako ne mrze kao u velikim, lepo nameštenim i dobro zagrejanim stanovima. Ko želi da je stalno u pravu, mora često da menja mišljenje.
najvažniji pogoni društva rade na viski, manje važni na vinjak, a neposredna proizvodnja radi na brlju i pivo. Beograde, dobro jutro. Beograde, dobro jutro. Ako ćemo pošteno, Beograd ovog jutra ne izgleda, Bog zna kako. Gledamo ga upitno, a on nevoljno sleže ramenima Karaburme i Banovog brda. Danas mu ne ide, Beograd danas nema svoj dan. Juče su se najzad sreli jedan otac i jedna ćerka i ovako se dogovorili. Ako ćerka prestane da puši, otac će joj kupiti automobil. A ako prestane i da pije, kupit će joj i vozačku dozvolu. Samo za malo para treba mnogo da se radi. Kad u trgovini probate odelo ili haljinu, odvedu vas u kabinu. A kad probate cipele, to morate raditi na licu mesta pred očima svih. Pa vas prodavačica može zapitati: zašto kupujete cipele kad su vam čarape potrebnije? Žali nam se jedan slušalac. Čim počne da misli, on zaspi. Mi nemamo objašnjenje za ovu pojavu. Samo ga molimo da ne misli dok radi. Nema više krađa automobila. Izgleda da je već svako ukrao po jedan. Košutnjak je pun manijaka. Jedni trče za ženama, a drugi bez razloga. Danas se sve manje kunemo u majku i sve ređe jedni drugima psujemo majku. Izgleda da sa majkama nešto nije u redu. Samo kukavice vole po nekoliko žena. Hrabri muškarci ne plaše se rizika da vole samo jednu ženu. Dok smo imali samo zajedničkih problema i interesa, više smo ličili na ljude. Lični problemi i interesi prilično su nas degradirali. Ne treba svakome dozvoliti da ima problema. Jedna ptica je sama na Dorćolu. Ako postoji još jedna negde u Beogradu, trebalo bi im pomoći da se sretne. Jedan čovjek umro je preko veze. Poznavao je nekoga u bolnici. Drugarice, šta ste uradile ako 7 sati sedite na najlepšem delu svoga tela? Na mlađima svet ostaje čim stariji donesu takvu odluku. Lepo je biti mlad, ali nije mali uspjeh ni ostariti. Biti kriv za nešto veliko, to možda jeste privilegija, to ne može svako. Ali biti zaslužan za nešto malo, tu mogućnost svi imamo. Žena treba da je žena non stop, jer se nikad ne zna kad muževi mogu postati muškarci.
U jeku su školske ekskurzije. Na kraju svake đačke kolone hramlju ona deca u novim cipelama. Sve što imate, ulažite u stomak. To ulaganje daje brze i vidljive rezultate. Ulaganje u glavu je dugoročno i neizvesno. Najviše đubreta ostaje iza onih koji najmanje i najtanje jedu. Ničemu nije potrebno toliko ambalaže kao mrvi sira, mrvi hleba i mrvi luka. Proradile su sve beogradske plaže, ali na njima nema onih duhovitih tipova i poznatih cinika. Oni su superiorni sve dok ne dođe do svlačenja. Ovog leta zakazan je u Vrnjačkoj banji sastanak one generacije koja je trijumfovala na plažama slavne 1947. godine. Većina umetnika živi duže od svojih dela. Mnoga dela nisu dostojna imena svojih autora. Probudili se jutros debeli muž i debela žena i posmatraju se kao u ogledalu. Sličnosti im rastu, a razlike im se smanjuju. Zakrpite gaće za kupanje pre nego što krenete na letovanje. Jedna rupa na pogrešnom mestu mogla bi otkriti ceo vaš životni blef. Mi ne umemo ni da zavidimo i kad zavidimo izaberemo nekoga ili nešto što nas samo može poniziti svojom beznačajnom vrednošću. Ako nam nešto nedostaje ovog leta, to su komarci. Komaraca nema, ali time što ih nema, ništa nismo dobili. Samo ih nema. To je ona gora verzija boljeg života, da samo nema onoga čega je nekad bilo. Prosvetni radnici nemirno spavaju, naglo se bude i znoje. U san im dolaze ponavljači i daju tačne, briljantne odgovore. Da su mnogi ljudi bez vrednosti bili pametni i objektivni, nikad ne bi postigli ono što su postigli. Mnoge je samo glupost spasla od anonimnosti. Kakva li će nam biti struja koja se pravi od ovakve Save i onakvog Dunava? Sijalici će nam smrdeti kao gas lampe. Nema lepše slike nego vidjeti dve glave na jednom jastuku. Lepo je čak i onda kad su se našle na jednom jastuku jer nisu imale drugi. Dobra je svaka muka koja nas povezuje i loše je svako dobro koje nas razdvaja. Teško je biti dete i biti dobar. Lakše je biti odrastao i razumeti decu. Ako se plašite odgovora, ne postavljajte pitanja. Nije svako znanje lepše od neznanja. U malim kućama i malim stanovima žive se mali životi. Kada se ti životi presele u velike kuće i velike stanove, izgledaju još manji. Mnogi ljudi ne umeju da umru. Pokušavali su na razne načine, spajali i kombinovali razna zla i nedaće i opet ništa. Ne vredi, morat će opet da umre neko drugi. Blago ružnima, o njima se kad ostare neće govoriti da su nekad bili lepi. Ako rešite sve probleme svoje dece, ona neće imati drugih problema sem vas. Grabite, samo grabite. Mi se takmičimo ko će umreti na boljem položaju, ko će izgubiti život u skupljim kolima, koga će nadživeti što više skupih stvari. Ko voli svoje dete, ne može imati srca i da ga vaspitava. Nervirajte jedni druge ako vam to prija, ako bez toga ne možete.
Svađajte se ako ste na to navikli, na kraju se pomirite ako vam je tako najlepše. U naše vreme ljubav se vodila po strogo moralnim pravilima kao šah, taknuto, maknuto. Ono što ste pipnuli, morali ste i uzeti. Danas nema takve strogosti. Pipajte koga hoćete, vraćajte poteze, bolje je i to nego da izgubite meč. Ima nam je potreban neko ko će nas voleti mnogo, galantno i bez ostatka. Zatim nam je potreban neko drugi kome ćemo svu tu ljubav vratiti. Naša deca neće ono što je lakše, da budu bolja od nas. Izabrala su ono što je mnogo teže, da budu gora. Nema živog čoveka koji ne dođe u iskušenje da učini neko dobro drugom čoveku. U takva iskušenja dolazimo svi i po tome se ne razlikujemo. Međutim, slabići ne mogu da odole, pa učine dobro delo, a jaki ljudi imaju snage, pa se uvek uzdrže. Ne morate biti ni dobri ako vam je dobrota jedina vrlina. Lenji i dobri, nesposobni i dobri, ravnodušni i dobri, samo su kompromitovali dobrotu. Dobrota traži žirante, bar još nekoliko vrlina. Retko je zadovoljstvo sresti lepoga, pametnog i sposobnog čoveka ili ženu. Dosadili su nam već ružni i pametni, i lepi i glupi. Deci koja nisu dobra treba omogućiti da ostare. To neka im bude kazna za sve. Teško očevima ženske dece kad pomisle šta su sve nekad i sami radili tuđoj ženskoj deci. Žene su kao velike, a muževi kao male kazaljke na satu. Dok žene optrče ceo krug, muževi se jedva nekako pomere do sljedeće numere. Danas će se na pijaci gledati skupa teletina i siromašni penzioner. Penzioner će uzdisati, jao, kako bih te rado, a teletina će izazovno odgovarati kad bi mogao. Berberi i zubni lekari prestajat će i ovaj dan na nogama. Oni sede jedino kad odu jedni kod drugih. Da se ne zamerimo prijateljima, mnogo smo se zamerili svojim idealima. Kad pametan čovjek govori gluposti, uvek imamo utisak da se nekome izvinjava i ulaguje. Pamet nije mala krivica. Neko je još uvek toliko mlad i vitak da se može sagnuti i ušnirati pertle. Za mnoge druge, pertle su samo daleka uspomena na djetinjstvo i ranu mladost. Neki drugovi pustili su duge bakenbarde, samo što ih ne zakopčaju šnalicom ispod brade. Vezali su kosu kao kacigu da im ne spadne s glave. Nemojte se ženiti zbog noći. Noću možete i spavati. Tražite ženu koja će vam rešiti problem dana. Tako to biva. Najpre se volimo, a zatim dođe vreme da se više ne volimo. U međuvremenu se pregradimo decom i živimo svako u svom delu braka. I ovoga jutra žene će pričati jedna drugoj šta su sanjale, a muževi šta im se dogodilo. U decu se ulaže mnogo ljubavi, truda i para. Sve skuplja proizvodnja dece. Međutim, ponuda je veća od potražnje, pa smo prinuđeni da decu dajemo ispod cene. Balkoni su ostali isti, a sve numere su nam porasle. Kako da prostiremo onaj isti broj gaća kad su nam gaće u međuvremenu postale duplo veće? Saobraćena milicija mrzne se na raskrsnicama beogradskih vetrova. Kad je ovako vreme, bolje je biti u zatvoru nego u miliciji.
puni su nam džepovi raznih ključeva. Sve se više zaključavamo u gluve prostore svoga vlasništva. Odrekli smo se svega što nije naše i tako postali sirotinja dostojna sažaljenja. Postoje drugarice i postoje ženske. Među njima ima velikih razlika. Drugarice idu često na sastanke sa mnogo drugova, a retko sa jednim, a kod ženskih je obrnuto. Na železničkoj stanici formiran je jurišni odred taksista. Ovu elitnu jedinicu birani su samo oni koji se nikoga i ničega ne plaše. Teško je usaglasiti mišljenje i stavove kad neki imaju samo stavove, a nemaju mišljenje. Čovjek je kao na peščana ura u televizijskom kvizu. Vreme neprimetno prolazi i samo jednog dana osjetimo kako nam se pesak spustio u donji deo, u bubrege, u žuč, u mokraćne kanale i bešiku. Imamo prijatelja koji u krilu drži stomak kao unuče. Drži ga u krilu i prima odgovarajuće komplimente. Da je lep, da je porastao, da se vidi da neko brine o njemu. Druže, ima žena koje bi vas volele i peglale, ne zna se šta im je toplije, srce ili pegla, a vi idete tako nevoljeni i izgužvani, živite na hladnom srcu, hladnoj pegli i hladnom rešovu. Razlika u godinama između muškarca i žene isplaćuje se u novcu. Sve neke manje ili veće interesne zajednice. Nigde slobodnog čoveka da vam bude samo prijatelj. Poštenje i nepoštenje jedno drugom smetaju. Trebalo bi suzbijati ono čega ima manje. Nema više problema nepismenosti. Svaki nepismeni ima sekretaricu i bar jednog savjetnika. Vi vezujete čvorove, a mi ih odvezujemo. Drugčije biste ih vezivali kada biste ih sami odvezivali. Prosvetni radnici, smilujte se na decu, popravljajte deci ocene. Deca nisu dobra, ali su slabe ocene još gore. Ima mnogo rupa koje se žale da im nešto fali. Kad je neko šupalj i prazan kao rupa, očigledno je da mu mnogo fali da bude čovjek. Ako vam je teško da učite, udajte se. Ako ne možete da nađete posao, rodite dete. Mali problemi uspješno se rješavaju većim problemima. Jedan čovjek se žali, kad već ja ne valjam, da je bar sve drugo kako treba. Istina ima mnogo i raznih, dovoljno da svaki čovjek bude u pravu. Budite ponosni i nemojte priznavati svoje poraze. Sve što niste mogli, recite da niste hteli. Veličajte ono malo što možete i smejavajte sve što je iznad vaših mogućnosti. Čim vas nešto negde zaboli, obeležite to mjesto flomasterom na koži. Možete staviti i datum kad vas je zabolelo. Tetovirajte se tako pre nego što stignete kod lekara. Ništa vam neće vrijediti to što vas je bolelo, ako u međuvremenu zaboravite gdje vas je bolelo. Srela se posle dužeg vremena dva burazera. A burazeri su zato što ne mogu da se sete odakle se znaju i kako se zovu i šta bi jedan drugo mogli biti. Zdravo burazeru, gde si burazeru, šta ima novo burazeru, sve oprezno i polako dok ne dođu do nekog dragocenog podatka o sebi. A najlepše ako se na kraju otkrije da su burazeri rođena braća. Neki ljudi žive kao pod kamenom, pobegli, sakrili se, šćućurili se od straha i nepoverenja.
malo provire, pa opet pobegnu. Pokrili se kamenom da im bude lakše. Bogorad jedan čovjek, dajte mi stan, samo da negde smestim ženu. Ja imam gde da živim, nego žena nema gde da me čeka. Mi slušamo najpoznatije beogradske umove, a oni svoje žene. Evo još jedne od karakterističnih beogradskih slika. Poverioci su već odavno budni, ne mogu da spavaju, a dužnici još hrču i ko zna kad će se probuditi. Automobili su kao mala deca, stalno traže da ih nekuda vodimo. A i mi više nemamo drugih putokaza u životu, sem saobraćajnih znakova. Uzmite nam nešto od ovoga što imamo, da bismo znali šta smo imali, da bismo bar mogli da žalimo, kad već nismo umeli da volimo. Nesreća je mnogih muževa što svoje najlepše doživljaje ne mogu da pričaju onima koji najviše vole. Razmišljajte o tome na vreme, lepše je biti nečija baba nego samo baba. Subota i nedelja liče nam na lavabo iz koga ne otiče voda. Sve što kažemo i sve što učinimo stoji među nama dva duga dana. A što duže stoji, sve je nepodnošljivije. Tek kad u ponedeljak ujutru otvorimo vrata, kroz njih će oteći mlaka i prljava voda naše dokolice. Najviše para potrebno je onima koji ne znaju šta hoće, koji nemaju pravih želja. Želje čuvaju pare, a nedostatak želja ih troši. Nasmešite se sa mnogo dobrote i malo, malo gorčine. Oprostite životu i svetu što nisu savršeni.